Blaženi Avgustin. Tumačenje 22. psalma. Do kraja. Zaustajanje ujutro. Psalam Davidov. Do kraja, za svoje sopstveno vaskrsenje, govori sam Gospod Isus Hristos. Jer ujutro, prvog dana nedelje, je bilo njegovo vaskrsenje, kojim je on uzdignut u večni život, i nad njime smrt više neće imati vlast. Ono što sada sledi je izgovoreno u ličnosti raspetoga. Na početku ovog psalma su reči koje je on uzviknuo dok je visio na krstu, noseći takođe biće starog čoveka, čiju je smrtnost on ogolio. Jer naš stari čovek je zakucan zajedno sa Hristom na krst. O Bože, moj Bože, pogledaj me, zašto si me ostavio daleko od mog spasenja? Daleko sam udaljen od mog spasenja, jer spasenje je udaljeno od grešnika. Reči mojih grehova. Jer ovo nisu reči pravednosti, nego mojih grehova. Onaj koji je zakucan na krst i govori ovo je stari čovek, koji ne zna čak ni razlog zbog kojeg ga je Bog napustio. Ili, sa druge strane, može biti ovako. Reči mojih grehova su udaljene od mog spasenja. Moj Bože, vikaću ti danju i ti nećeš slušati. Moj Bože, usrdno ću ti se moliti u povoljnim okolnostima ovog života da se one ne bi promenile i ti nećeš slušati zato što ću ti se moliti rečima mojih grehova. I tokom noći i ne za moju ludost. Tako i u nesrećama ovoga života ću ti se moliti za blagostanjem i isto tako nećeš slušati. I ti ovako činiš ne zbog moje ludosti, nego da bih ja mogao da steknem mudrost, da spoznam za čim ti želiš da se ja molim. Ne rečima grehova iz žudnje za prolaznim životom, nego rečima okretanja ka tebi za život večni. Ali ti živiš na svetom mestu, o ti pohvalo Izraeljeva. Ali ti živiš na svetom mestu i zato ne želiš da slušaš nečiste reči grehova. Pohvalo onoga koji te vidi, ne onoga koji je tragao za sopstvenom pohvalom u jedenju zabranjenog voća, da bi se nakon otvaranja svojih telesnih očiju potrudio da se sakrije od tvog pogleda. Naši oci su se nadali u tebe. Svi pravedni, naime, koji nisu tragali za svojom pohvalom, nego za tvojom. Oni su se nadali u tebe i ti si ih izbavljao. Tebe su prizivali i bili su spaseni. Prizivali su te, ali ne rečima grehova od kojih je spasenje udaljeno i zato su bili spaseni. U tebe su se uzdali i nisu bili osramoćeni. U tebe su se uzdali i njihovo pouzdanje ih nije prevarilo, jer se nisu pouzdali u sebe. Ali ja sam crv, a ne čovek. Ali ja, govoreći sada ne u ličnosti Adama, nego ja u svojoj sopstvenoj ličnosti, Isus Hristos, bio sam rođen izvan ljudskog rađanja u telu, da bih mogao biti kao čovek iznad ljudi i da bi se tako bar ljudska gordost mogla udostojiti da se ugleda na moju skrušenost. Podsmeh ljudima i odbačen od naroda. U ovoj skrušenosti sam postao podsmeh ljudima, da bi se moglo reći kao prekorna podrugljivost, budi ti njegov učenik, i da bi me narod omalovažio. Rugali su mi se svi koji su me videli. Svi koji su me videli su mi se podsmevali. Govorili su usnama i odmahivali glavom. I pričali su ne srcem, nego usnama. Odmahivali su svojom glavom, rugajući se i govoreći. Pouzdao se u Gospoda, neka ga izbavi, neka ga spase, pošto čezne za njim.
Ovo su bile njihove reči, ali su bile izrečene usnama. Pošto si ti onaj koji me je izvadio iz utrobe. Ti si onaj koji me je izvadio ne samo iz djevine utrobe, jer ovo je zakon za rađanje svih ljudskih bića da budu izvađena iz utrobe, nego takođe i iz utrobe judejskog naroda, pošto je prekriven tamom svako ko još nije rođen u svetlu Hristovom i svako ko se uzda u spasenje kroz telesno držanje subote i obrezanja i sličnog. Moja nado još od majčinih grudi. Moja nado, o Bože, ne od vremena kada sam počeo da se hranim mlekom iz djevinih grudi, jer ovo si bio još i ranije, nego od grudi sinagoge, kao što sam i rekao, iz utrobe ti si me izvukao da se ne bih hranio telesnim običajima. Osnažen sam kroz tebe od utrobe. Ovo je utroba sinagoge koja me ne nosi, nego me je izbacila, ali nisam pao jer me ti držiš. Iz utrobe moje majke ti si Bog moj. Od utrobe moje majke. Utroba moje majke nije bila uzrok tome da, kao beba, zaboravim na tebe. Ti si Bog moj, ne udaljuj se od mene, jer nevolja je vrlo blizu. Ti si zato moj Bog, nemoj me napustiti. Nevolja je tik uz mene, jer ona je u mom telu. Nema nikoga da pomogne. Ko pomaže ako ne ti? Mnoga telad me je opkolila. Mnoštvo razuzdane svetine me je okružilo. Ugojeni volovi su me okružili i pritisli. I njihove vođe, zadovoljne zbog toga što sam progonjen, su me okružile i pritisle. Otvorili su svoja usta na mene. Progovorili su protiv mene ne iz tvog svetog pisma, nego iz svojih sopstvenih strasti. Kao lav koji grabi plen i riče. Kao lav čije grabljenje plena se ogleda u tome što sam uhvaćen i vođen i čija je rika ovo. Raspni ga, raspni. Razlio sam se kao voda, rasule su se sve moje kosti. Razlio sam se kao voda kada su moji progonitelji nasrnuli i kroz strah oni koji su podupirali i držali moje telo, to jest crkvu, mislim na moje učenike, su se raspršili. Moje srce je postalo kao vosak koji se topi usred moje utrobe. Moja mudrost, koja je napisana o meni u svetim knjigama, bila je kao da je čvrsta i zatvorena. Nije mogla da se razume, ali nakon što je dejstvovala vatra mog stradanja, ona je postala kao rastopljena, javno ispoljena i usvojena u pamćenju moje crkve. Moja snaga se sasušila kao crep. Moja snaga je sasušena mojim stradanjem, ne kao seno, nego kao crep, koji zbog vatre ojača. I moj jezik se zalepio za vilicu. I oni kroz koje treba uskoro da progovorim su čuvali moje pouke u svojim srcima. Doveo si me dole u prah smrtni. I ka grešnima koji su predati smrti, koje vetar odnosi kao prah sa lica zemlje, ti si me odveo. Mnogo pasa me je okružilo. Jer mnogi su me okružili i lajali, ne za istinu, nego iz navike. Veće zlobnika se sakupilo oko mene. Sabor zlobnika me je opkolio. Proboli su moje ruke i noge. Proboli su ekserima moje ruke i noge. Jasno su prebrojali sve moje kosti. Razgovetno su prebrojali sve moje kosti dok su bile ispružene na drvetu krsta. Da, ovi isti su posmatrali i gledali me. Da, ovi isti, to jest nepromenjeni, su posmatrali i gledali me.
Podelili su moje haljine među sobom i za moj prekrivač su bacili kocku. Ali ti, o Gospode, ne zadržavaj svoju pomoć daleko od mene. Ali ti, o Gospode, uzdigni me ponovo, ne kao ostale ljude na kraju sveta, nego odmah. Pogledaj na moju zaštitu. Pogledaj da me ne povrede na bilo koji način. Izbavi moju dušu od mača. Izbavi moju dušu od svađalačkog jezika. I moju jedinicu od pseće ruke. I od sile ljudske, koja laje po svom običaju, izbavi moju crkvu. Izbavi me od lavovih usta. Spasi me od usta carstva ovog sveta i moju skrušenost od rogova jednoroga i od ponositosti gordih koji se uzvisuju do naročitog prvenstva i ne podnose saučesnike, spasi moju skrušenost. Objavit ću tvoje ime mojoj braći. Objavit ću tvoje ime onima koji su skrušeni i mojoj braći koja vole jedni druge onako kako sam ih ja zavoleo. Usred crkve pevaću o tebi. Usred crkve ću te sa radošću propovedati. Koji se bojite Gospoda, hvalite ga. Vi koji se bojite Gospoda, ne težite za sopstvenom pohvalom, nego hvalite njega. Svi koji ste seme Jakovljevo, veličajte ga. Svi koji ste seme onoga kome će služiti onaj koji je stariji od njega, veličajte ga. Neka ga se boji svo seme Izraeljevo. Neka ga se boje svi koji su rođeni za novi život i obnovljeni za viđenje Boga. Jer nije prezreo, niti je zanemario molitvu siromaška. Pošto nije prezreo molitvu, ne onoga koji, moleći se usrdno Bogu rečima grehova, nije bio rad da prevaziđe sujetan život, nego molitvu siromaška, koji nije nabubrio od prolaznog sjaja i raskoši. Niti je okrenuo svoje lice od mene, kao što je okrenuo od onoga koji je rekao, vikao sam ti, ali ti nisi slušao. I kada sam ga dozivao, on me je uslišio. Kod tebe je moja pohvala. Ja ne tragam za svojom sopstvenom pohvalom, jer ti si moja pohvala, koji živiš na svetom mestu i pohvalo Izraeljeva, čuješ svetoga koji te sada preklinje. U velikoj crkvi ispovedit ću te. U crkvi čitavog sveta ispovedit ću te. Izvršit ću svoje zavete pred onima koji ga se boje. Prineću svete tajne svog tela i krvi pred onima koji ga se boje. Siromašni će jesti i ispunit će se. Skrušeni i oni koji preziru svet će jesti i ugledati se na mene. Tako oni neće ni želeti svetsko izobilje, niti će se plašiti njegovog nedostatka. I hvalit će Gospoda oni koji tragaju za njim. Hvala Gospodinja je izlivanje te punoće. Njihova srca će živeti uvek i zauvek. Jer ta hrana je hrana srca. Svi krajevi zemaljski će se setiti i okrenuti se ka Gospodu. Oni će se setiti, jer na mnogobožce, rođene u smrti i savijene i usmerene prema spoljašnjim stvarima, Bog je bio zaboravio. I tada će se svi rubovi zemaljski okrenuti ka Gospodu. I svi rodovi mnogobožaca će se klanjati pred njim. I sva plemena mnogobožaca će ga obožavati u svojoj sopstvenoj savesti. Jer carstvo je Gospodnje i on će vladati nad narodima. Carstvo pripada Gospodu, a ne gordim ljudima, i on će vladati nad mnogobožcima. Svi bogati na zemlji su jeli i poklonili se. Bogataši zemaljski su također jeli telo uniženja svog Gospoda
i iako se nisu, kao siromašni, ispunili do podražavanja, ipak su se poklonili. Pred njim će pasti svi koji silaze na zemlju, jer samo on vidi kako padaju na zemlju svi koji su po izboru napustili rajsko opštenje i pokazuju se srećni pred ljudima koji ne vide njihov pad. I moja duša će živeti za njega. I moja duša, koja u preziranju ovog sveta izgleda drugima kao da će umreti, živeće, ne za sebe, nego za njega. I moje seme će mu služiti. I moja dela, ili oni koji kroz mene poveruju u njega, će mu služiti. Porod koji će uslediti će biti objavljen Gospodu. Porod Novog Zaveta će biti objavljen u čast Gospoda. I nebesa će objaviti njegovu pravednost. I evanđelisti će objaviti njegovu pravednost. Ljudima koji će se roditi, koje je Gospod stvorio. Narodu koji će se roditi Gospodu kroz veru. Toliko blaženi Avgustin govori o ovome.